Ja nikad nisam sela, na primjer, s nekim da se upoznam. E, čao, ja sam Aleksandra, ne znam, on kaže neko ime. Razmijenimo se telefonima, a to je sad je to moderno. Sad je to Ja tako, zato i da. nemam dečka. Ja ne znam da se ponašam, bre. Ali majke mi moje rođene, ja ne znam šta da pričam. Ja ne znam, znaš, kad izađeš s nekim, drže se telefoni, ne gledate u oči, ne znam. Ja se stvarno ne snalazim u ovom vremenu, gde sve je nekako postalo falš, sve je nešto postalo. Gledaju te kako si obučen, kako si, da li imaš, da li nemaš, da li si, nema više vođenja ljubavi, to je sve jednostavno, ajde da izađem, znaš, se nađemo tu, ja to neću. Znači, ja sam neko ko voli da idem na piknik, volim da idem u bioskop, volim da idem, imam bre 40 godina, nek neko se nađe normalan, više konačno, ako nije on, ako nema te godine, nek se raspita kako li je u tom vremenu bilo, u kom sam ja, eto, odrastala.